smo. Šašavi dan. Šta je ovo? Spavate na dužnosti? Javite mi se na raportu Zoru. Jao, ovoga puta smo zaista nadrljali. Vidi se da si zalebač. Sutra će nas predati vojnom sudu, a ti se smeješ kao šašav. Da, jer sutra je Šašavi dan. To znači da sve do ponoći sluge i gospodari i generali i vojnici menjaju mesta. I sutra mogu da naredim generalu da mi očisti papuče. Baš tako. Da. Ej, sačekaj mene. Šašavi dan! Danas je Šašavi dan! I danas sam ja sultan umjesto sultana! Ali u ponoć ću opet postati veliki vezir. Osim ako ne iskoristim trenutnu moć da učvrstim svoj položaj. Napalate, verni slugo! Ustani, danas nas čeka puno posla. Ne dolazi u obzir. Danas je dan kada sam ja šef. Nisam raspoložen za vaše zavere. Vidjet ćemo se sutra. Kakva drskost, ali uspeću ja i bez njega. Najzad, danas sam sultan. Slugo, donesi mi doručak. Uzmi ga sam. Šta? Danas sam ja gospodar, a ti si sluga. Uzmi ga sam. Neko će sutra ostati bez glave. A kada već ideš, donesi mi kajganu za doručak i požuri. Ja sam sultan i mogu da naredim da uhapse sultana. Generale, baš vas tražim. Sigurno znate da sam danas ja sultan umjesto sultana, zar ne? Da, poznato mi je. Fino. Naredite gardi da uhapsi bivšeg sultana Haruna al-Prašida. Danas ne dajem naređenja, nego ih primam. Trenutno moram da očistim papuče celoj gardi. Ali, ako želite da mi pomognete, pristajem. Jednodnevni generali? Ja! Izvinite, hteo bih... Vidite da smo zauzeti. Ali šta to radite? Pišemo memoarne, naravno. Pišete memoare? Zar ne vidite? Naravno, poznato je da generali uvek pišu memoare. A mi smo generali do ponoći, zato žurimo. Nemam puno vremena. Moram da pronađem način. Znam! Čarolija! Ništa kao dobra čarobna lampa. Duhovi ne znaju za Šašavi dan. Tražit ću od duha iz lampe da pretvori sultana u čarapu. Tako mi više neće smetati. Slušaj šta želim. Ne zanima me, ogladnao sam u ovoj lampi. Zašto stojiš? Donesi mi nešto za jelo. Ja izdajem naređenja. Danas ne, dragi moji. Danas duhovi naređuju, a budale ispunjavaju. Tako je to, prijatelju. Na Šašavi dan, svi pošašave. Samo danas sam sultan, a svi su poludeli. Idem u inostranstvo po pomoć. Otići ću kod strašnog sultana Strikara. On je bar surov, mislim, normalan čovek. Evo
granice. Slobodno prođite. Nemam ništa da prijavim. Poludeću od ovog šašavog dana. Ovo je zemlja sultana strikara. Siđite sa kamile. Najzad neko normalan. Njegovo veličanstvo sultan! Sultan? Ovde? Dragi kolega, Ali vi niste sultan Harun al-Rašid. Vi ste grozni veliki vezir Iznogud. Ne volim takve šale. Vodite ga u zatvor. Ej, ne tako brzo. Dozvolite mi da vam objasnim. Dobro? 5 minuta i ni sekund duže. Znate, u našem sultanatu... I to je to. Dobro? Znači, vi ste sultan do ponoći. A posle ponoći? Posle ponoći, vi ćete se pobrinuti da ostanem sultan. Zašto bih to uradio? Daću vam dugogodišnju koncesiju na naše luke, oslobađanje od poreza za vašu robu, pravo da koristite naše izvore. A što je sa granicama? Granice će biti otvorene, naravno. A kulturna razmena? Naravno, imat ćemo kulturnu razmenu. Onda smo se dogovorili, kolega. Zazovi vojsku! Vojnici, u svetlu mnogih velikih nepravdi koje prema našoj zemlji čini Harun al-Rašid, odlučio sam da ga napadnem. Wow, vojska vam je veoma brza. Evo, ovdje ćete naći bivšeg sultana Haruna al-Rašida. Najzad, šta je sa mojim kajgerom? Da li znaš koliko je sati? Rekao sam brzo. Šta da radim? Da ga uhapsim? Ne, njega. Treba da uhapsite Haruna al-Rašida. Ali, zar on nije sultan umjesto sultana? Ne, ja sam sultan umjesto sultana. On je sluga umjesto sultana. A sultan je sigurno u odajama za sluge. Ako uhapsite sultana umjesto sluge, veliki vezir će postati sultan. Ako ostanem još malo ovde, mislim da ću se razboleti. Ajde, momci, idemo kući. Ne! Čekajte! Šta je sa mojim kajgerom? Ja još čekam. Sultan sam samo do ponoći, a ne mogu da pokažem ljudima svoju moć. Ljudima? Zašto se ranije nisam setio? Prijatelji, Šašavi dan će se uskoro završiti i opet ćete morati da priznate sultana za svog gospodara. Da li ćete dozvoliti da opet padnete pod vlast tiranina? Nećemo! Ne dođu ovdje! Nećemo! Oslobodimo se Haruna al-Rašida i svaki dan će biti Šašavi dan! Da, tako je! Za mnom! Moguće! Šta? Suviše ste bogati da bi vas pratili siromašni ljudi. Sačekajte me, ispravit ću to. Adulafalate, verni moj slugo. Šta? Opet vi? Šta sada hoćete? Da ti dam moje bogatstvo. Pa dobro. Ali nemojte da pravite buku sa vrećom. Spustite je na pod. Moraš da potpišeš da sam ti dao sve što imam. O, evo, potpisao sam. A sada me pustite da spavam. Siromašan sam, siromašan! Siromašan! Evo, siromašan sam. Sada je u redu. Najsiromašniji sam od svih. Čak sam se i prodao kao rob. Dobro, hajdemo. Hajde, raziđite se. Šašavi dan je završen, hajde brže. Ali, generale, vi ste pogrešili. Tek je prošlo 11 sati. Ne, nije robe. Upravo je prošla ponoć i sve je kao i ranije.
Uhvatite tog roba i vodite ga kod ostalih. Stanite! To je velika greška, ja nisam rob, ja sam veliki vezir. Veliki vezir u lancima. Dobar vik. Odavno nisam čuo ovako nešto. Sto mu papuča. Šefov budilnik kasni ceo sat. Sreća što se još nije vratio. Ali zašto mi ne verujete? Stalno vam ponavljam da sam ja veliki vezir. Veliki vezir! Ja sam veliki vezir! Da, Naravno.